evo nas, ovo je moja snajka. Kaži ćao. Ćao. Došli smo do Soluna na večeru. Čuli smo da ovde u Luci ima neki dobar restoran. Ja koja sam živjela ovde, bukvalno nemam blage veze, ali došli smo do ovde i voze nas ovim predivnim golf carom. Dunja, šta si ti juče uradila sa golf carom? Slupala. Slupala sam zid juče. Tako da, javljamo se sa večera. Je izginuo ovde. And this ship, this is something touristic or what? Floating bar. Floating bar. Why are we going there? It's not from 9 o'clock. Ja sam ovde u ovom srednjem, jel? Ne, ovde. Ovde. I da bilo dobro. Jeste. After 5 tequila, it's not that easy to make pizza. And I want to every people fight with them. This is my idea.
This is the reason why we must make the product. To expand, no, this is not the product. To help this change the world. I know that I sound totally crazy, no, but no, this no, is my busy. War until I will die fight with this fucking, like Alexander's government corrupt fucking shit with this, this I don't know, point. Deep state and this. They, I don't know, kill babies and drink their blood. And oh, Americans, English, yeah. And which country, I don't know. Snim za hype. Dosta više pisa. Možeš, možeš. I don't eat this kind of pizza last 30 years. Alexander is sad because I'm skinny. Well, this is the perfect, but it's really enough. Maki. All the buildings. Maki, Maki. You sell whatever you sell. Maki. I have your Maki. Banana, Maki. Guys, what's banana? Maki. Maki. So what is the all the time in the building? Maggie. Yeah, this is different. Also problem. In Greece, they have all the constructors have the same problem, the same problem. Because I know, I talked to some other. I can make put for too, your put too much money only on the exterior. You are coming to me, you with Tara, you have to take this. Maggie. Maggie. You decide from the architect. You trust the architect and you put money. But the buyer doesn't want it. So what? You have to Maggie. Get out. Maggie. Put money only in the exterior. Only the exterior. In the you interior. Have, you have invested for Maggie. Dragi moji, ne znam koliko ćete me čuti od vatra. Uf, ja sam sinoć imala takvu jednu avanturu. Odrešila sam da su ono da jedem. Odlučila da se vidim sa drugaricom Monikom. Jedna devojka iz Slovenije. S kojom sam se bavila manekenstvom. Zajedno ovde. Svi znate da sam ja što se kaže u Grčkoj. Da ne da sam u Grčkoj domaći. Stiže mi neke smešne poruke. I naravno Nikolina i Anja su me kidnapovale i otišla sam u tu prokletu paraliju. Bože, životu se gore nisam probala po pitanju žurke. Znači katastrofa, deca, se neki, ne znam kako da se izrazim sad da nekog ne uvredim, ali baš neki primitivni ljudi. Ajde, tako ću reći. I čudno se izgledaju, nije ni važno. Ne mogu da kažem da sam se nešto probala, wow. Jer kada tekila košta 3 evra. I suma sumarom, to je to što se tiče mog izlaska. Ja sam jutro sustala... Da jebote, ja sam sinoć pojela 2 girosa. Ljudi, nisam trepnula, znači bukvalno sam promrmljala 2 girosa bez da trepnem. Jutro sam ustala malo ranije. Anja i ja sam otišla da doručkujemo. Pa smo pile kafu, jela sladoled. Onda sam se vratila za Solun. Otišla tamo na ručak, znači jedan ručak, ne znam što mi mnogo jedem, moguće da sam u PMS-u. Prela sam se kao prasica i sela na autobus i došla za Kalitavu nazad. Znači što mi je ovdje društvo. Sad sam stigla, kako sam zadremala autobus, kao neka baba. Inače da, mnogo volim da se vozim gradskim prevozom u Grčkoj, zato što to mislim naradim u Srbiji. Ne mogu reći da sam ja iskompleksirana,
ali mogu reći da drugi ljudi jesu, stvarno ne želim da njihovi iskompleksirani mozgovi utiču na to, znači da mene neko komentariše i ostale stvari, pa zarad tog njih negativnih komentara to izbjegava. A onda se setim da samim tim što uopšte snimam ovaj reality, dobijem svakodnevno neke uvrede i komentare. Sad su mi ovdje najsmešniji. Odeš da vodi račun na svom zdravlju, a izlazi svako večer. Kakve veze ima to što moram da se ugojim sa time što, mislim, izađem u grad. Nijedno ću se zakucam negde kod imam 16 dece i mužu i ne znam nešta 60 godina. Mislim, razumijem da vi nemate mogućnosti da uživate u životu i da u isto vreme vodite račun na svom detetu. Meni je to stvarno jako žao. Ali ja verujem da sigurno moje dijete za jedan 15 godina, kad mu kažem, jes, znaš, ima si 9 mjeseci, mama otišla na 10-15 dana na more da odmori, i to nije ni 10-15, nego na 7. Ovo on će da kaže, sram te bilo, ono, želim da budeš majka više. Kao, pročitao sam ja komentare, našao sam komentare od 15 godina od random baba na YouTube-u i slažem se s njima. Nema niko. Tako da, chill, ljudi, chill, život je lep. Morate da pričate pozitivne stvari da biste privukli pozitivnu energiju u vaš život. Baš zato što ste toliko isfrustrirani, zato što toliko mizerni život i toliko vremena imate, čak da se bavite sa mnom, da mi računate koliko sam dana gdje bila. Nadam se da se sve čuje. Zašto zbog vetra. Tako da u suštini to je to, dragi moji. Želim vam lepe živote i da manje brinete o tome šta ko radi. Epa ćao, nismo se dugo videli, vratila sam se u Beograd predno 4-5 dana, Pik je sa mnom, ali sam odlučila da ga ne prikazujem više toliko, jer imam neke strahove da mi baju. Obrisala sam takođe sve slike sa Instagrama, nema potrebe da prikazujem svoje dete, jer mislim da te slike ne znam zašto, ali ugledala sam sebe da nešto nije u redu kad kačem njegove slike, tačnije od prvog dana. Hoću da kažem da sam počela da doživljam ljubavni brodolom sa svim bivšim momkom i sa zdravljem od kad sam se porodila. I pošto ne znam, ništa drugo ne verujem, pa eto, verujem da mi baju. Što se tiče nekih drugih stvari, ništa, Pik i ja uživam već 4-5 dana. Sutra ide na adaptaciju u vrtić, da vidimo kako će to da prođe i nadam se da se kroz par dana vraćam i na posao. Tako da suma sumarom po pitanju kuće sve ide kako treba. Što se tiče nekih drugih stvari, pričala sam dosta o onom sirupu. Sirup sam počela da pijem zvanično juče, danas mi je drugi dan. Danas mi je drugi dan sirupa. I to je suštini to. Ima neki ukus mentola, znači nije neki gadan. Toga sam se najviše plašila, zato što ovaj kolagen koji pijem je odvrtan. Ali suma sumarom, dopada mi se. Također mislim da sam se nešto malo prolepšala, ali mislim da je to zbog toga što sam pocrnila. To je to. Piki sve više raste, sve mi je više zanimljiv, sve više ne valjao. Znači, vi ne znate, čim bebe tako malo
stano na noge, što se kaže, po vidjenju to, to kretanje po kući, automatski se hvata, znaš što stigne. Ovaj, tako da štetjeri su nam sada najveći problem, kupili smo one zatvorače, špore, to božemo da ga otvore, da lupa sebe u glavu time. I ovaj, leti po cijeloj kući. Niti mogu da piškim, niti mogu da se kupam na miru, što mi je preslatko. Ovaj, tako da, u suštini, to je to. Ne znam šta bih još mogla da vam kažem. Dva dana sam radila generalku, čistila, sređivala. Ja sam svakako zvala čistačicu dan kad sam odlazila, međutim napadala je prašina. Ovaj, imala mi je parket teži za održavanje i moram faktički ručno da ga peram. Znači ja poprskam ceo parket i onda rukom idem preko celog stana sa onim peškirima ovaj, za pod. Da, zato što pik je svuda puzi, ja volim da sve to bude dezinfikovano i žalosno je što moram to svaki dan da radim, zato što ne znam kako napada prašina. Što se tiče nekih drugih stvari, štitna žleza, ne znam što bih rekla, znam samo da je u fulu porasla, da je sve veća, što mi jako brine i jako me nervira, ali šta je tu je, to je svišćenje to. Radim, čuvam dete i that's my life. Čekam komentare ove, da sam nemajka, što sam rekla da čuvam dete i to je moj život. Jako mi je prijelo što sam malo odmorila, mislim, iskreno odmor mi se pretvorio u zamor iz razloga što sam se dosta svađala i tako te neke stvari, ali što se kaže, Bog mi je pokazao ko treba da bude pored mene, ko ne, samim tim više se ne družim sa drugaricama s kojima sam se družila, ove, iz razloga što nemaju, ne poštuju osnovne neke kodekse i moralna načela u životu, a to je da se ne pipkaju sa mojim bivšim, sadašnjim, budućim i tako dalje. Ove, ja neke drugarice prosto obožavaju to da rade. Drugarice. Tako da, jako sam srećna što sam, morat ću reći, odjebala dosta ljudi iz svog života i jako mi je lepo. Pik i ja uživamo i to je jedino što mi je potrebno trenutno. Što se tiče nekih drugih stvari, ne znam što bih vam rekla, to bi bilo to.
Evo se da bi spavao. Sada da bi spavao. Mislim, mama. Moja ljubavnevića. Ne. Ma tečeš? Čekaj. Izvali. Vidi. Šta je to? Eto tvoja krema. Ti i mama dijelite tu kremu. Jeste. Zato što mama zna da ima kozu kao ti. Da budem lepa i ne zna kao ti. Jeste, to je naša krema. Naša kremica. Ne. Jaje. Kaže jaje. Koka je snedla jaje. Jel ti voliš da jedeš jaja? Kaže ja jedem samo žumance. Samo žumance i to ponekad. I kaže još sam mali. Ми здай. Сте измеско. И još malo da vam se obratim. Piki ja sam kupala, večero je i zaspo. Sad je ono mom time. Mom time je čaj i jazz u pozadini. Što se tiče neke druge stvari, možda sam, mislim da sam dosta stvari preskočila. Svi znate za haos koji je bio po TikToku i po Instagramu i tako te neke stvari. Zgrožena sam dokle sam sebe dovela, jer nekako i ti reality i celo to moje javno pojavljivanje nekako kao svoj najveći promašaj vidim celu tu situaciju. Ne mogu da verujem što se desilo, iskreno da budem. Od tog dana i naredna 3-4 dana sam skapirala ko su mi prijatelji, ko nisu, i samim time je taj moj emotivni udarac bio 10 puta jači nego što je trebalo da bude. Baš sam u šoku šta me je zadesilo. Iskreno budem, 3-4 dana uopšte nisam bila dobro psihički. Kad to kažem, ne mislim na anksioznost, depresiju, plakala, kukala. 4 dana sam sedala i gledala u jednu tačku bez jedne suze, bez jedne misli, osim crnih. Jedino eto što me održalo u životu tih par dana je što sam razmišljala o Nikiju i mnogo mi je drago što imam dete i mnogo sam srećna što sam majka, jer opet kažem, ne postoji stvar koja bi zamenila ovu sreću koju ja imam sada i kao što verovatno imaju sve mame na ovom svetu. Nemojte da dozvolite sebi ovakve situacije, ne znam kako da vas posavjetujem. Ja sam se naslušala ovakvih priča, nagledala svega i svačega tokom života, pogotovo što znate da sam imala malo burni život i malo sam odrastala van kuće i tako to. Stvarno sam se svega i svačega nagledala i očigledno mi te stvari nisu bile za nauk. Iz priloženog. Tako da čuvajte sebe, pazite sebe, volite sebe. Niko to neće raditi umjesto vas. Ne verujte apsolutno nikom. Znači nikom. Nikom ne odajte svoje tajne. Nikome ne dajte potpuno sebe koliko god je to moguće. Znam koliko je teško, pogotovo kad zavolite partnera, prijatelja, člana porodice i tako dalje. Meni je ovo bila ozbiljna lekcija i mislim da ni jedna prethodna ne može da se meri sa njom. Da sam ja stvarno pomišljala na najgore par dana, jer ja nisam znala nekako da se izvučem iz toga. Nije meni ugrožen integritet, nije meni narušeno bilo šta osim psihičkog mira. Opet kažem, sve te neke stvari koje su za mene rečene, vi pričate godinama, tako da ništa novo nisam čula, ali došlo je od osobe koje sam najviše verovala. Nakon toga su još dve osobe isto uradile. Ne javno, ali su mi privatno napravile neku vrstu problema. I dalje se psihički oporavljam od svega toga. Iskreno da budem, možda i na silu ne razmišljam o tim stvarima. I ceo taj moment, moj Nikijev mi dosta skreće pažnju generalno sa svega, kamoli sa tih loših stvari. Tako da
ne znam šta bih vam rekla, ljudi. Ne, čuvajte sebe. Čuvajte sebe, ja sam neko, eto, ko ceo život pravim neke gluposti, idem po realitima, tukla sam se, šta se nisam radila. Ovaj, pogrešan izbor partnera, mislim, ne mogu sad to da generalizujem tako, mislim da je samo jedan pogrešan, to je, znate na koga mislim. Ovaj, ali ti prethodni su bili nekako nedovoljno meni posvećeni, a ja sam se davala cela i onda skapirala sam jednu stvar. Kad se dajete celi, kad se u potpunosti dajete na kraju, kada se to završi, od vas ne ostane ništa. A te neko je pun ljubavi, pažnje, energije, pozitive, svega što je upio iz vas, on je pun. I on će sutra nastaviti svoj život kao da se ništa nije desilo. A vi ćete biti ti koji ćete se oporavljati, to se meni eto desilo. Zašto mi ova klima duvana hladno? Samo sekund. Ovaj, ja sam neko ko je, od kog je ostalo pola čoveka, ja sam neko ko je sad na silnim kortikosteroidi terapijama, ovaj, i sirupima, da bi vratila svoje zdravlje, da bi se dovela u red, tako da ne dozvolite sebi da dovedete sebe u istu situaciju. Opet kažem, mnogo je teško, jer došla su neka mnogo odvratna vremena, monstruozna, ja bih ja to tako rekla. Neki moji kodeksi koje ja imam, koje sam imala generalno tokom života, po pitanju partnerskih odnosa, ne mogu sad da kažem da sam ja u fullu kodeks na ličnost u skladu s time da sam učestvovala u prevari i tako tim nekim stvarima, tukla se i tako dalje. Ja gledam neke druge stvari i sad, dobro, mogu ja da budem separativna koliko god hoću i to i želim. Ovo uvijek će biti baba neka koja će u komentaru da mi napiše, ali ako si to rekla, kako onda ovo drugo ne poštuješ i tako dalje. Isto kao što postoje grehovi prema Bogu, pa ljudi puše cigare, ali se pričašćuju nedeljom i posta i tako dalje, ali tokom tog cijelog istog posta puša, pa misle da su postili u potpunosti. Isto tako, ja imam separativno razmišljanje po pitanju tih moralnih načela. Ja sam neko ko nikad svog partnera ne bi prevario. Ja sam neko ko nikad ne bi ukrao i ne bih slagala. Znači, ja ne bih slagala. Da, bilo je dosta situacija da sam ja morala da okrenem istinu, izvrnem i tako dalje zarad nekog svog dobra. Pod to smatram reality i tako te neke stvari, jer ko ste vi meni da se ja vama pravdam. Ili vama govorim istinu, vi ste apsolutno nebitni. Mislim konkretno na publiku, ali ja nikad u životu nisam slagala svoje roditelje, nikad u životu nisam slagala nijednu svoju prijateljicu, nikad u životu nisam slagala nijednu svog partnera. Ne uključujem dotičnog, zato što to nije bio partner, nego sprdačina, ali dobro. Pod dotičnog mislim na reality partnera, ne na oca mog deteta. Tako da ova vremena se uopšte ne poklapaju sa time, ljudi ne razmišljaju tako. Evo, videli ste sami situaciju celu gde je neko meni iznosio laži, istine, što god, kako god, opet kažem, niste vi meni niko i ništa da se ja vama pravdam. Opravdala sam se po pitanju supstanci i tih stvari, zato što prosto sam imala potrebu da dokažem da ništa ne konzumiram, jer stvarno ništa ne konzumiram. Šta će mi? Mogu da popijem po flašu vina jednom u nekom periodu i to meni apsolutno prije i godi, malo šamućeno legnem u krevet i sasvim dovoljno za to neku vrstu opuštanja. Takođe postoji masaže, takođe postoji i džez i hiljadu nekih stvari koje sam otkrila u poslednjih 5-7 godina. Tako da, i neko iznese niz laži na vaš račun, istina, neistina, čega god, a vi ste to istoj osobi dali sebe, dali sve što ste mogli da date. I onda vam se desi takva situacija, a ja već u toj situaciji nemam zdravlje, nemam kilažu, opada mi kosa, radi mi štitna, imam problem sa želucem, imam problem sa svime. I u tim trenucima taj neko zbog kog si se ti prepolovio ti uradi takvu stvar. Onda na sve to, dve drugarice sa kojima sam bila najbliža na svetu, mizariju, samo mi dodaju još dva noža u srce. Tako da, tri drugarice. Tako da, ne znam, posavetovala bih vas da koliko god je to moguće poštedite sebe davanja, jer ne mora taj neko da zna koliko ga volite. Može i da osjeti tu ljubav putem vaših dela. Nemojte da pričate, nemojte da vidi da vas ima. Znači, ni prijatelj, sad ja ću reći majka i otac, jer prosto kod mene je takva situacija, ne kažem da svi dolazite iz oštećenih
porodice, ja konkretno dolazim, nemojte nikome da stavljate do znanja koliko vam je stalo. Nemojte nikome da posvećujete vreme u kom smislu. Posvećujte dok god to vam odgovara. Nemojte da vi propustite obrok da bi neko drugi jeo. Nemojte da spavate dva sata kraće da bi neko spavao dva sata duže i tako dalje. Ne dozvolite sebi takve stvari jer ćete na kraju vi da se raspadate i da crkavate. Niko vas neće pitati ni kako ste ni da li ste dobro, osim eto slučajnih prolaznika i random ljudi sa društvenih mreža koji me prate. Hvala vam, jer ja vam opet kažem, ja nisam imala nikog. Ovih zadnjih 2-3 nedelje nisam imala nikog. Ni jednu drugaricu, ni jednog druga, nikog. Imala sam Srnu, imala sam Sofiju, ali ne znam kako da vam objasnim. Ja sam se njima javila tek kad je ceo haos prošao. Ja se Srnu nisam javljala na telefon tih 5 dana nikom. Ocu rođenom nikom. Držala sam te live-ove u nadi da mi se malo skrenu misli. Pomogli ste mi. Tako da hvala vam još jednom na tome. Ne znam što bih vam rekla. Čujte sebe.